Gospodin Čelar, vaši zahtevi, pretpostavljam da su bili konkretni i ja ne bih da pravim neki poseban uvod, već ću pitati vas šta ste očekivali i šta ste videli danas. Poslednja provera. Očekivao sam još bolju energiju i još bolji takmičarski moment koji je u većem delu meča izostao i ne kažem da treba da budemo jako zabrinuti, ali treba da izvučemo pouke iz ovog meča. Imamo još nedelju dana, to je naš nivo u ovom momentu i makoliko smo planirali i želeli da budemo na višem takmičarskom momentu u ovoj utakmici, očigledno da nismo još stigli dotle. Tako da nije smak sveta, ali je svakako otrežnjujuća ova utakmica i moramo svi dobro da se zamislimo i u ekipi i u stručnom štabu da izvučemo maksimum iz ekipe u narednoj nedelji i da probamo što bolje da uđemo u prvo kolo. Upravo tako, ja sam uveren da će potpuno drugačija energija biti kada je meč za bodove u pitanju. Pa i ja sam uveren, igrali smo danas protiv odlične ekipe koja po drugo polovreme, da. Koja po svemu ne pripada tom trećem rangu takmičenja i sa trenerom koji odavno već i stvara igru i koji je takmičar i koji sigurno prenosi ogromnu energiju na ekipu. To je za nas pozitivno jer takva nas situacija čeka i sledeće nedelje. Verujem da će momci sigurno izaći bolje na utakmicu prvog kola i verujem da ćemo na kraju osvojiti bodove. Upravo to. Na teži način, težim putem, očigledno. Treba širiti optimizam i čekati sa puno energije. I ovaj protivnik, a i ovi ranije igrali su prvenstvenu utakmicu, kako ja to kažem, što je naši iznenadilo i probudili su, rekao bih, u nastavku malo. Pa dobro, rezultat nije negativan, ali po onom što se videlo na terenu ne možemo da budemo sigurno zadovoljni. Sigurno da je postojala želja, ali moramo da naučimo da ne kalkulišemo i da na svakom treningu, svakoj utakmici, bilo ona prijateljska ili takmičarska, dajemo sve od sebe. To je jedini put. Da, bit će mnogo bolje u nedelju. Vratite osmeh i ne brinite.